Jao, kakve su ove mrvice? Nemam sreće. Pogledaj šta ja imam. Ja sam imao više sreće. Ljudi, samo pogledajte ovo. Ogromne čokoladne štapiće. Vi imate tako male. Slatko? Jennifer, počni. Dobro, možda ću sljedeći put imati više sreće. Okej, hajde da krenemo. O, tu ima i sos. Okej, umačem i jedem. Ovo je ukusno. Joj, čokolada je tako hrskava. A sad ću pokušati da sipam sos direktno na štapiće. O, da, to je tako lijepo. Nathan, šta to radiš? Pažnja, ja imam ne jedan sos, već čak dva. Pogledaj kako mogu. Dakle, a sad ću preliti sve štapiće sosom. Da, to izgleda tako ukusno. Jedva čekam da probam. To je to. O, da. Dođite kod tate. Joj, to je još bolje nego što sam mislio. Oduševljen sam. Daj meni, molim te. Dobro, eto ti, hvataj. Ovi prosjaci. Okej, nastavit ću da jedem. Divno. Okej, a vreme je da ja umočim svoj štapić u čokoladu. Eto! Ništa nije ostalo na štapiću. Okej, sad ću umočiti bolje. O, da! Sada mogu da probam. Jedva čekam. Kako je to ukusno! Neverovatno! Ne želim da se ovaj štapić završava. Čekajte, gdje je moj sos? Ljudi, šta radite? Da, uspeli smo. To je moje! A nisam vam dozvolila? Molim te. Molim te. Dobro. Hajde, ali ja ću sama da umočim. I... Eto, gledajte, kao nova. O, stvarno. Da, tako umem. Što? Ja, dobro, pokazat ću još jednom. Eto. Dobro, i telefon mogu, i kontroler. Eto, ništa ne ostaje. Aha, i ovo. Šta? O, ne! Šta sam uradila? Ko je to stavio? Ljudi, pazite! Tyra, ovo je divno. Bravo. I čokolada je ukusna. Opa, pizza! Tako je mala i slatka. Ovo je prava pizza. Kakav miris? Što? Ne, ja sam dobio najveću picu. A vi nemate sreće. Daj da vidim tvoju. Oj, presmešno. Prestani! Nemoj da diraš ni mene, ni moju picu. Sad ću da je probam. Jedva čekam. Prvo ću je iseći. Tako je. Super! Gledajte! Zar to nije super? O, da. Okej, a sad ću da probam ovu koricu. Da, to je divno. Šteta što je bilo tako malo. Hej, Tyra. Upsi, izvini. Imam nešto za tebe, izvoli. Nož za picu. Pa dobro, bit će od koristi. Sad ću iseći sebi komadić. Gledajte koliko sira. Jedva čekam da probam. O, kako se razvlači. Šta?
Zar se stvarno stvrdnuo? Jao, šta da radim? Ne mogu da ga otkinem. Daj da ti pomognem. Treba povući jače. I... Tara, pogledaj. Ne brini, daj meni to. Tara, budi oprezna. Pazi da mi ovo pače ne doleti u lice. Ne brini, sve je pod kontrolom. Kako je vruće. Ups. O ne, o tome sam i pričala. Pa dobro, vreme je da ja probam svoju picu. Imam nožić za nju. Kako lepo pače. O da, to je tako ukusno. Obožavam picu. Jao, ostalo mi je tako mnogo. Šta da radim? Okej, ješću više. Da, ovako velike komade. Šta? Pizza se uopšte nije smanjila. Šta raditi s njom? Devojke, hoćete da mi se pridružite? Da, rado bismo se pridružile. Onda sedite. Prijatno nam. O da, prijatno nam. To je tako ukusno. Aha, apsolutno se slažem sa vama. Zajedno jesti mnogo zabavnije. Aha, jeste? Pitam se, hoćemo li kad završiti ovu picu? Hoćemo. To je to. Šta? O ne, pojeli smo tako mali deo. Ja ne mogu više. Ja. Okej, hajde da nastavimo. Šta je ovo? Gumeni crvić? Da, i ja imam takvog, samo malo većeg. Hej, Nathane, gledaj, ja imam celu zmiju. Nathan, nemoj da brineš. Joj, kakav mališan. Ostavite mog crvića na miru. Šta da smislim? Imam ideju. Moj crv će postati mamac za nekog većeg crva. Samo ga treba staviti na udicu. Tako je. Koga planiraš da loviš na njega? Polako, polako, gledajte. I čekamo. On je lud. Gledajte, gledajte. Nešto vuče. Joj, kako teško. Moje naočare. Pomozite mi. Pitam se, ko je tamo? Riba? On je još manje od crvića. Prestanite. Ovo je moj pošteni ulov. To je veoma ukusno. Okej. Vreme je da ja probam svog crva. Znaš, i ja hoću da pokušam da upecam nekoga. Ne, treba mi veća udica. Da, ova će baš odgovarati. Dakle, ajde da počnemo. Baš me zanima koga ću upecati. Nate? Takvu priliku ne mogu da propustim. Ovaj crvić mora da bude pojeden. Nate, vrati mog crva, daj! Ne može, ja ga već jedem. Ali on je moj! O, ti si ga rastegao, super! Sad je postao veći. Da, odlično. Hoću ja. Ne može, skloni se od mene. Ja ću ga sama pojesti. To je bilo sjajno. Dakle, pošto ste svi pojeli svoje crve, sad je moj red. Dakle, sad ću da ga razbijem. Uzmi to. Dobro, pazi, molim te. Mada ja sam profesionalac. I ja. Oho. Eto vidiš, jesam rekla. Šta? Zašto se crv ne lomi?
Ne mogu da shvatim. Okej, možda da probam još jednom. I... eto ti! Ojoj, mislili smo da ćeš polomiti sto. Ali crv se nije slomio. Okej, ješću ga ovako. Ako vam se dopao ovaj izazov, stavite like i zapratite naš kanal. Ćao, ćao!